Evropske unije. Dakle, Evropska unija je jedno mesto jedne opšte zaostalosti, dakle, unazađivanja. Pazite, vi ako pogledate kriterijum javnog govora, zato sam reaguo na intelekt, on je sve gori i gori. Samim tim, zato što je sve više polje onoga što je dozvoljeno se kaže, sve suženije. Samim tim je i misao učenija. Samim tim je i misao, pa pogledajte, znači mi imamo jednu progresivno ideološko ludilo u Evropskoj uniji i ako onda analizirate zemlje članice, kako im je, i zemlje koje pristupaju, evo konkretno i Srbije, sve je gore. Što ste bliže Evropskoj uniji, sve je gore. Tako i kod nas. Dugi vam je sve veći, kupovna moć vam je sve manja, iako su nominalno plate u evrima su veće, ali kupovna moć je manja. Zakoni su sve gori po većinu stanovništva. Tako je, znači što ste bliže nečem što je loše, to vam je gore. Prosto zakonitost, može svako da pravi. I sad vi formalno imate, znate, zadužite se, evo kao mnogi navode Češku ili ne znam koju, pa imaju preko 100 milijardi duga i sad kao živi se lepo, pa to sam bi par puta govorio, evo dajte da ja uzem kredit od par miliona evra i prvih nekoliko godina delovat će da živim fantastično. Da, ako ne vi, vaša deca će to vraćati, jer ja da ne